Dobrodošli u još jednu epizodu Teme do arene. Naš današnji gost je nekadašnji reprezentativac Srbije, nekadašnji košarkaš Partizana i prvak Evrolige sa Panathinaikosom Milenko Tepić. Pričat ćemo o brojnim temama. Milenko, dobar dan, dobrodošao u našu emisiju. Hvala vam. Kako si? Čestitam ti na, da kažemo, novoj karijeri. Kako se snalaziš prvih dana? Pa uvodim se u posao. Nadam se će bude dobro, tek je početak, ali potrudit ćemo se da bude najbolje što možemo. Evo, danas je već, da kažemo, na radnom zadatku. Uhvatili smo te ovde praktično u pauzi gledanja kadetskog završnog turnira. Posvetio si, dakle, već si krenuo od mlađih kategorija. Negde po čemu si ti poznat kao neko ko je vrlo mlad dobio šansu? Takvi turniri evociraju neke moje uspomene na taj neki sličan period. Posebna emocija me veže za te stvari, a i ima dosta dečaka koji će, nadam se, igrati za naše reprezentativne selekcije ovo leto, tako da spajam lepo i korisno. Lep uvod za ono o čemu ćemo pričati kada krenemo se malo voziti. Naravno. Ajmo polako. Ajde. Krećemo polako u vožnju. Pomenuli smo mlađe kategorije i sve ostalo. Ja sam imao prilike tebe da gledam na nekim završnim turnirima, to pomenuli smo to. Ja sam još uvijek bio u tim nekim vodama, da kažem, sa strane, ali nekako meni nije bilo iznenađenje kad si dobio šansu u prvom timu Vojvodine. Ti si praktično sa 16 godina dobio. Pa je, jeste. Zanimaju me ti prvi trenuci tebe kao 16-godišnjaka koji si skida za prvi tim u sjajnom okruženju, u odličnoj ekipi koja je kasnije imala one neke sjajne rezultate. Kako jedan mlad igrač reaguje na taj prelaz, pošto znamo da je to za mnoge onako pravo pitanje, on taj prelaz iz mlađih kategorija u prvi tim? Pa jeste, ja sam prvi put počeo trenera s prvim timom u sezoni 2002-2003, što su vrlo retki slučajevi. Znači, imao sam 15 na 16 godina i tad je Vojvodina bila na nekom novom početku, odnosno za one koji se ne sećaju, NIS je kupio mesto od Beobanke i Vojvodina je tako završila u prvoj ligi tadašnje Jugoslavije. I tu je počeo da se stvara neki ambiciozan projekat gde je doveden Miroslav Nikolić za trenera, dosta nekih iskusnih igrača, između ostalih bio i Dejan Radonjić, ja mislim njegove posljednje dve godine u karijeri, sad vam primim malu digresiju, ova je moja posljednja sezona u Megi, dok je on bio trener Zvezde, kada sednemo i razgovaramo posle utakmice, kaže on meni kao, kad kritikujem ove moje igrače, ako ti nešto uradiš što se meni ne sviđa, ja kažem, pa znate li vi da je on igrao da je on igrao sa mnom kad je počinjao. Ovi igrači koji nisu upućeni to misle da se šali, ali bio je Stevan Peković, bio je, kasnije su došli Nenad Čanak i Milan Gurović, u toj sezoni je bio... Kaže, posle Ištva Nemet i... Bio je Ištva Nemet, da, znači dosta dobrih igrača je prošlo kroz to, ali da se vratim na tu prvu sezonu, Miroslav Nikolić je bio trener koji je iskreno insistirao da ja kao igrač u kadetskom uzrastu, verovatno nedorastao za taj nivo, dolazim što više na treninge prvog tima i čak u nekom zadnjem delu sezone, odnosno poslednjem delu sezone, me je puštao da igram baš dosta, jer neki naš plasman na tabeli u tom momentu je bio između 5., 6. ili 7. mesta. Njemu, koliko se ja sećam, to nije bilo presudno, nego je želeo da da nekim mlađim igračima šansu, među kojima sam bio i ja. Tako da, sve se to nekako jako brzo odvilo i tako sam ja počeo brzo. Šta ti je bio najveći izazov u tom trenutku? Šta ti se motalo po glavi? Kako si pristupio tim profesionalnim obavezama kao neko ko je realno školarac, malo te ne još uvek? Pa ja sam išao u školu redovno i u tom periodu i dosta je bilo zahtevno što se tiče organizacije vremena, odlazaka na treninge i školu. Ali imao sam veliku podršku i tadašnjih saigrača koji su bili mnogo stariji, gledali su me većina njih kao neko njihovo dete, a i trenera. Tako da taj period, nazovimo ga tranzicion iz tih mlađih kategorija u prvi tim, je tada počeo i osetio sam se prihvaćenim, što je najvažnije. Ja sam se trudio da nekim svojim odnosom to opravdam, odnosno tu šansu koja mi je tada data, da na najbolji mogući način i zaslužim. Tako da,
Ako me sećanje dobro služi, vrlo brzo si ti počeo da imaš i neku ozbiljniju ulogu na terenu, da kažem, neku ozbiljniju minutažu. Pa jeste, ja sam te prve godine sam igrao, onda dve godine tim bio izuzetno jak, formiran sa ambicijama da se napadnu čak i neki trofeji, spomenuli smo tu i Gurovića, i Ištvana Nemeta, doveden je bio i Kibu Stewart. Ili Šuput beše bio, tako? Bio je Predrag Šuput, da. Nenad Čanak. Znači, izuzetno iskusni i kvalitetni igrači ovaj, u to vreme. Jedne godine smo i od Partizana ispali u polufinalu play-offa. Čuveni koš, on je Geralda Browna. Geralda Browna, da. Ovaj. I te dve godine sam igrao, ali ne u tolikoj meri da mogu kažem da sam nosio igru. Moja najznačajnija sezona u Vojvodini je i poslednja, kada sam imao 18, odnosno 19 godina, 2005-2006, kad smo igrali Jadransku ligu i kada je trener bio Velimir Gašić i te godine sam zaista igrao mnogo, možda i kao igrač sa najvećom minutažom u seniorskom timu te godine i nakon te sezone sam otišao u Partizan. Dolaziš u Partizan, da kažem, u onom periodu kada je Partizan dominirao na ovim prostorima i kada je negde zapravo sa tom vašom generacijom počeo da pravi iskorake na evroligaškom planu, da tako kažem. Ti dolaziš opet vrlo mlad za Partizan i opet dobiješ onako vrlo bitnu ulogu. Kako poređuješ to sa početkom košarkaške karijere, ti neki pritisci i uopšte odgovornosti i obaveze koje dobijaš? Pa mnogo je važan uticaj okruženja, porodice, naravno roditelja, ali i saigrača u timu i pre svega trenera. Dule Vojšević kao trener Partizana je najzaslužniji što sam ja tu završio, jer mi smo i u toku sezone, prethodne sezone, pre nego što uđemo u Partizan, već počeli da se viđamo i da na neki način dogovaramo ono što će se dešavati tokom leta. I on me je uverio, naravno na njegov način, da ja nisam imao dilemu, ja sam i od malena navio za Partizan i to je bio neki moj san. Ali gledajući i igrački, ono što je važno, Dule je trener koji je sigurno dao šansu najvećem broju mladih igrača i to je velika stvar kad znate da odlazite na takvo mesto, da ćete ujedno i dobiti priliku, iako možda u nekom periodu vaše karijere niste dorasli izazovima koji su pred vama, ali i to je neki proces i Dule je to znao, takav proces u Partizanu sigurno nije lako sprovesti u delo, jer očekivanja su velika i svaka utakmica se očekuje da se pobedi. Naravno, to nije moguće i neka razočarenja te vrste su isto prisutna, ali opet mnogo je važno da naučite i s time da se nosite, da napredujete, da ono što je najvažnije u Partizanu što sam ja prošao, to je da sam naučio da treniram i da se odnosim prema obavezama na nekom profesionalnom nivou, jer to je zaista bio mukotrpan rad, ali svi smo to prolazili, bili smo ekipa, čak momci iz tog perioda u Partizanu su mi neki od najboljih prijatelja u životu, jer mislim, kad prolazite kroz sve te neke, nazovi teške i lepe trenutke, to stvara prijateljstva na poseban način. Tako da, zaista sam uživao i mogu da kažem da mi je to možda i najlepši period u karijeri, iako verovatno i fizički najteži. Pomenuo si da se nosiš sa nekim teškim trenucima. Bilo je poraza, bilo je teških trenutaka. Ja sećam da si bio pod velikim pritiskom na utakmice s Juventudom, Ricky Rubio, one ukradene lopte i to. Kako si uspio da preguraš, znači, recimo, je tvoje neko iskustvo koje bi sada ispričao nekom mladom igraču koji dođe u situaciju? Kako preguraš tu situaciju? Pa mislim, sport je prepun uspona i padova i toga svi moramo budemo svesni. Naravno, kao što sam rekao na početku priče, važna je podrška i okoline saigrača i trenera, pre svega nekih najbližih koji su sa vama, da kažemo, svaki dan. Ja sam tu imao stvarno bezrezervnu podršku svih, pre svega trenera Vujoševića. I onda i kada uđete u neke trenutke, kad imate neku sumnju ili dilemu, u Partizanu sa Duletom to je najčešće bio jak trening, odnosno najbolji i najjednostavniji način da izađeš iz krize.
I meni je to mnogo pomagalo, jer najveće samopouzdanje, najbolje samopouzdanje se gradi kroz trening. Jer vi kad vidite da ste bolji od nekog na treningu i kad osetite sami sa sobom da napredujete, shvatate da ste spremni za neke nove izazove. Kad si počeo prvi put, pošto si bio vrlo mlad i sad lako je biti ono pametno s teke distance, ali kad si mlad drugačije gledaš stvari i misliš da si pametniji od celog sveta, kad si počeo prvi put da primećuješ plodove rada, odnosno da to što radiš sa Duletom Vujoševićem ti donosi prednost? Je li bilo u početku nekog otpora u tvojoj glavi da ti je teško, da misliš da možda nije dobro, a kad, u kom trenutku primećuješ prvi put da je to zapravo to? Pa nikad nisam imao neki otpor na nivou da želim da odustanem. Mm-hmm. Naravno, kao mlad igrač, neke teške situacije ili neke lošije utakmice, počinjete da razmišljate da je krivo ovo ili ono, znači neke efemerne, manje bitne stvari da su isto uticale. Jednostavno, opet kažem, vratite se na dobar trening, na dobar sparing. Mislim da ja sam vrlo brzo video da taj neki rad sa Duletom se zaista isplati, jer najbolji parametar u sportu je to vrlo jednostavno i pošteno rezultat, odnosno način na koji igrate, ili nije teško doneti ocenu i velika većina publike isto vrlo lako može da proceni ko je bolji, a ko je lošiji. Tako da rezultat je u sportu najveće merilo. Ja sam se osjećao na terenu sve bolje i bolje, komotno, ajde kažem, dominantniji u odnosu na neke druge. Video sam da radim bolje stvari koje sam ranije radio lošije i to vam daje neki novi elan za dalji rad. Pomenuo si Mutu Nikolića, pomenuo si Duška Vujoševića s kojima si radio. Pored njih radio si između ostalog sa Dudom Ivkovićem u reprezentaciji, sa Željkom Obradovićem u Panathinaikosu. Radio si, tako sam, i sa Itom u Sevilji, tako? Sve vrhunski treneri. John Plaza isto. John Plaza, da. Jest. Šta možeš da izvučeš nešto interesantno što si novo uspevao da naučiš kroz karijeru od svih tih trenera? Svaki trener na mislim, poenta je da napreduješ u životu non-stop. Jeste, jeste. I ono, da shvatiš da stvari treba da napreduješ. I da naučiš da se nosiš sa svakom situacijom u kojoj se nalaziš. I sad, specifično je prvo način i pristup rada svakog od tih trenera, a i uslovi u kojima su se nalazili. Željko je poznat kao trener koji je predodređen za velike rezultate, uspehe, i tako je i kad sam odlazio iz Partizana. Naravno, i Dule u Partizanu sa trofejima i titulama, ali ujedno i razvojem velikog broja mladih igrača koji su išli paralelno sa svim tim stvarima. Odlazim u Panathinaikos kod Željka, gde je uspostavljen neki sistem godinama unazad, gde je on trener Panathinaikosa 9. ili 10. sezonu, kad ja dolazim, tim koji je oformljen za najviše evroligaške domete. Već su uspostavljeni neki odnosi s minimalnim promenama. Mislim da smo te godine došli samo Nika Lates i ja. Ostala ekipa koja je 2009. U Berlinu osvojila Euroligu. I iz moje tačke gledišta, mislim, možda jedna od najboljih pojedinačno gledano euroligaških ekipa u prethodnih 20 godina. Ali opet, to te godine nije bila garancija za one koji se ne sećaju. Mi smo ispali od Partizana i Barcelone, smo bili u grupi, nismo se plasirali ni u top 8, a igrali su neki od najboljih evropskih igrača u zadnjih 20 godina. Od Jasikevičiusa, Diamantidisa, Spanulisa, Batista, Pekovića i tako dalje. Da bi sledeće godine, kada smo malo promenili tim, možda pojedinačno gledano napravili loši, uspeli da osvojimo Euroligu, gde su otišli Jasikevičius i Spanulis, gde je Dimantidis ostao kao, da kažemo, jasan lider te ekipe, a svi ostali pratili to nešto njegovo, odmah su i rezultati došli. Tako da, uživao sam dve godine sa Željkom, mislim da sam mnogo naučio. Pre svega način na koji se pripremaju utakmice, na koji se stvara hemija na tom nivou. Nije lako raditi među takvim, da nazovimo ih, zvezdama, gde su sujete na visokim nivoima i gde svi traže neku svoju potvrdu kvaliteta kroz teren, kroz neki uticaj u ekipi. A on je uvek znao s time da se nosi, što pokazuju rezultati godinama.
kažem, zaista sam uživao jer taj neki period sigurno u Panathinaikosu je možda i najlepši period te ekipe u istoriji. Pomenuli smo te prelaz iz mlađih kategorija u seniore. Tvoja generacija, odnosno ta tvoja neka, da kažemo, miks generacija 86 i 87, koja je na tom nekom juniorskom reprezentativnom nivou dominirala, je praktično dobrim delom prešla u seniorsku reprezentaciju i nosila nekoliko velikih turnira, kasnije uz naravno pomoć nekih iskusnijih i starijih igrača. I negde u sudbi se kaže možda i poslednja takva jedna podonosna generacija koja je praktično kompletna, maltene prešla, ne kompletna, ali većim delom u seniorsku reprezentaciju. Kako taj period analiziraš, odnosno taj reprezentativni prelaz tvoje generacije? Pa sad kad se okrenemo nazad, to je bio jedan proces koji je počeo 98. kroz razvojni trenažni centar, tada je bio u Požarevcu. To je program Košarkaškog saveza Srbije koji i dalje postoji. I veliki broj nas koji smo kasnije nastavili da budemo deo te generacije je počeo kroz taj program. I Ivan Paunić, i Vladimir Štimac, i Miloš Teodosić, i Dragan Labović, i ja, i mnogi drugi igrači. Tako da se ta selekcija formirala godinama, od naše 11. godine, neko prvo nezvanično takmičenje smo imali 2001. To je bilo, BAM se tada zvalo, neko evropsko prvenstvo za pionire ili nezvanično evropsko prvenstvo, gde smo završili kao prvi i od tog turnira pa nadalje uz neke manje izmene, Nemanja Aleksandrović, to ne zaboravim, ili neke druge. Uglavnom, mislim da smo jedina generacija koja je na svim zvaničnim evropskim prvenstvima osvojila zlatnu medalju, vrlo verovatno i u istoriji Saveza. Bilo je kasnije, naravno, neke generacije koje su osvajali medalje, ali mi smo i kadetsko, i juniorsko, i evropsko prvenstvo za mlade uspeli da osvojimo. I 2007. nakon evropskog prvenstva za mlade u Gorici tada, tadašnji selektor Moka Slavnić je pozvao Teodosića, mene, bio i Stefan Marković, u A selekciju za evropsko prvenstvo, nažalost neslavno završeno u Španiji, ali to su neke moje prve utakmice za A selekciju i, da kažem, prelaz iz tih nekih mlađih reprezentativnih kategorija u A selekciju. Koliko ti se razlikovao ta neki, ajde, dal pritisak ili šta god, u odnosu na, recimo, ove šanse koje si kao mlad dobio u klubu, ipak je to reprezentacija? Ne, meni je totalno drugačija dimenzija igrati za reprezentaciju, uvek bila i ako bih morao da navedem tri najteže poraza u karijeri, možda bi to bio prvi od tih bi bio poraz od reprezentacije Izraela, kada smo izgubili treću utakmicu u grupi, nismo uspeli da se plasiramo u drugu fazu tog evropskog prvenstva. Sećam se da sam bio onako istinski tužan i nisam mogao da prihvatim činjenicu, jer za sve nas je reprezentacija san i neko moje prvo zvanično učešće na većem prvenstvu se završava neslavno. Ono na čemu sam ja odrastao, to je generacija iz 90-ih, Đorđević, Danilović, Bodiroga, koja je uvijek donosila medalje i mislio sam da je to tada normalno i da se podrazumeva, onda odeš i izgubiš od Izraela. Kad smo treći bili u Francuskoj, svi smo bili tužni, svi smo bili katastrofa. Da, da. Onda shvatiš da ipak to nije tako lako kao što izgleda kad igraju neki drugi, moraju neke stvari se promene. A koja su druga dva poraza? Pretpostavljam da je jedan od Turske, jel? Jedan od Turske i od CDVite u areni. Aha. Zašto sam rekao tri? Ta dva su mi ostala. Turska polufinale, cela ta atmosfera u kojoj se igrala utakmica, pa i njena završnica i ovde u areni, gde nam je Nolan Smith dao trojku i gde smo izgubili plasman u Euroligu te godine. Pomenuo si Diamantidisa. Pomenuo si neke još igrače s kojima si igrao. Koga možeš da istakneš kao da li nekog, ajde kažemo, sparing partnera na treningu koji ti je bio najteži ili nebitno, nekog protiv koga si igrao na utakmicama ili nekog koji je kao neki, da kažemo, lider uticao na tebe da budeš još bolji igrač? Pa, od tih velikih igrača uvek možete, da kažem, nešto da ukradete. Da li su to neki sitni mali trikovi koji su izuzetno korisni na utakmici? Da li je to način, odnos prema obavezama, pristup utakmici,
Jer ja mislim da u profesionalnom sportu razlike u kvalitetu postoje, ali su pre svega zasnovane na nekom mentalnom nivou. Znači, pristup utakmici, koliko vi možete da, kažem, da trpite bol, pritisak i sve to što nosi profesionalni sport. A ti igrači su na tom nivou zato što sa tim stvarima mogu da se nose na vrhunski način. Tako da, je li ima neko ko je najviše uticao po tom nekom pitanju na tebe? Pa bilo ih i više. Karakterom nekim, onako kako ja vidim sebe, meni je Diamantidis bliži od nekih drugih koji su tada igrali. Ima neki na terenu, uglavnom mirniji pristup košarci, dešavalo se i Don plane i da ima neke reakcije, ali ne tako često. Bio je tihi lider, da ga tako nazovem, za razliku, na primjer, od Spanulisa ili Jasikevića, sa koji su se nametali i pričom. Koji su vokalni lideri. Između ostalog i vokalni lideri. Sa Milošem Teodosićem sam odrastao i kroz reprezentaciju i izrastao jednog od najboljih playmakera u istoriji evropske košarke. Tako da mnogi stvari sam i od njega video. Bilo je nekih drugih igrača koji su, s kojima sam igrao i od kojih sam učio. Mislim, možda se nauči i od loših igrača nešto što vi vidite pa upotrebite na vi lično. Tako da, u najgorem slučaju da znaš nešto što ne treba da radiš. I to je isto. Ima mnogo stvari koje su korisne. Što se tiče tvoje karijere, kako si ti gledao, recimo, kao mlad igrač na te neke situacije, da li si playmaker, da li si dvojka, kako to uticalo na tebe, da, na primjer, da se odredi tvoja konačna pozicija? Pa, iskreno, ceo život sam košarku gledao kao timski sport. Mm-hmm. I onda sam tu neku moj lični, da kažem, status i poziciju uvek stavljao po strani, možda u nekim situacijama je to i za mene bilo kontraproduktivno, jer igrao sam u velikom broju klubova, negde sam čak igrao i tri i po kao četvrti mali, na primjer, u situacijama gde trener pokušava da igra s četiri mala i peticom, a onda odem sledeće godine, pa kao trener meni kaže, ja te vidim na kecu ili te vidim na dvojci plus neki backup na jedan. I nikada nisam mislio da je to presudno, jer ja sad iz ove perspektive mislim da sam ja eto, taj combo back koji može 2-1. Na kraju sam završio karijeru kao kec, iako je nisam tako počeo. Ali mislim da neki vole u šali da kažu kao treba da se prodaje, pa kao evo dobijate dve ili tri pozicije za cenu jedne. Da, da, da. Ali s druge strane, to šetanje pozicija, zahtevi od različitih trenera i te kako mogu da te izbace iz neke rutine, da tako kažem. Jeste, zbog toga sam te to pitao. Ali postoji situacija u ekipi gde, ne znam, povredi se igrač, gde neko dobije otkaz, gde gomila nekih drugih stvari za koje nisam samo ja odgovoran, pa onda treneri počnu da razmišljaju, kako bih mogao sada da opet promenim neku konstelaciju pozicije igrača u timu i bla bla bla. I onda se često i tako dolazilo do toga, kao možda bi Tepu mogli da pomerimo sa 2-3, pa da, ili obrnuto, ili sa 2-1. Tako da, mislim i da je to, koliko je bila mana u nekim situacijama, takođe velika prednost, jer način igre na različitim pozicijama nije isti, kod različitih trenera nije isti, i onda ajde da kažem, mnogo bolje možete i da naučite i da shvatite košarku menjajući mesta na kojima igrate. Ko ti je individualno bio najteži rival za čuvanje ili ko je tebe čuvao? Je li imaš nekog da praviš te rang liste? Pa, kad sam igrao kao playmaker ili da te iritiralo igranje protiv nekoga? Ne znam, na primjer, kad sam igrao kao playmaker i kad sam morao prenosim loptu, uvek su mi bili nezgodniji niski igrači. Na primjer, sećam se Nikola Otašević kad je igrao u Budućnosti i u Metalcu, uvek je izuzetno agresivan, uvek je u nogama, ne osjećate se komotno, ili tako neki profil s pozicije 1. Više sam voleo da igram protiv viših i nazove jačih nego nižih i bržih. Takav slučaj je bio kad sam ja čuvao neki igrače. Igor Kočić je bio jako nezgodan, Luis Bulo kad je bio u Realu je isto bio izuzetno, ne, da. Bilo je dosta igrača, ali tako profilom gledano, ovi su mi bili malo ipak lakši za čuvanje. Na novoj si poziciji,
nova karijera, da tako kažemo. Šta očekuješ da ćeš u toj novoj ulozi moći da doprineseš sa svojim iskustvom i ovim nekim detaljima o kojima smo pričali, gde si od malih nogu, da tako kažem, rano bio u vatri? Pa najveći deo mog iskustva košarkaškog je vezan za terene. Sad na ovom novom mestu to će bude kombinacija stvari koje su vezane i za teren i za sve ono što se dešava oko terena. Imam sreću da sam prošle godine bio u Megi gde sam se malo dotakao i tih stvari koje su bliske terenu, a nisu na samom terenu. I ovo je, da kažem, početak nekog mog života na novom radnom mestu. Probaću da uvidim što više nekih, nazovi, problema ili stvari koje bi bile dobre da se promene, da u dogovoru sa ljudima u Savezu i nekim mojim najbližim saradnicima u ovom momentu pokušamo da nađemo načine da se naša košarka unapredi ili u najmanju ruku održi na nekom nivou. Svi znamo da se stvari u životu menjaju, tako i sport napreduje. Mislim da mi treba da budemo isto u koraku sa vremenom i mi ćemo se potruditi da to tako i uradimo. Tepo, hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu, na ovim pričama koje si podelio sa našim gledaocima i želim ti mnogo zdravlja i sreće u novoj karijeri, na ovoj poziciji. Hvala tebi na pozivu. Sve najbolje. Takođe. Eto, poštovani gledaoci, bio je to Milenko Tepić. Vi pratite i dalje našu emisiju Teme do arene. Prijetno!